Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Kao što vidite do sada, ovaj kanal se bavi duhovnim razvojem, duhovnim rastom, pronalaženjem nekog najboljeg načina kako da pomognemo sebi. Welcome back to channel Know Thyself. We have English subtitle, please, in the left corner or at the bottom, depends where you're watching it. If you click on English subtitle, you can pretty much choose any other language throughout the world. So you can recommend it to your friends. You can put like if you like all of this. And please do not forget to subscribe. Nazad na naš jezik. Ne znam da li sam rekla, evo sad da ponovim ovo, pošto sam krenula da se setim, da sve kažem onako kako treba. Stavite like, preporučite prijateljima, kanal Spoznaja 369 se polako sigurno razvija, svakim danom imamo nešto novo, kako bi rekla, za razliku od onoga kad sam ja krenula i kako ne radim dovoljno i tako dalje, ja sam prezadovoljna zaista i vašim javljanjem. Dole u linku se nalaze sve moguće mreže, to sam stvarno ponosna da niko nikad nije još rekao da nije mogao odmah da me kontaktira ili da je morao da traži, znači komunikacija je na nivou fenomenalno nešto, kogod je ikada hteo je bez problema našao i kontaktirao za što god je njemu trebalo. Tako da dođite da se družimo, ima Telegram grupa koja je više onako za druženje, ima e-mail, pišite, krajem oktobra, početak januara sam htjela da kažem, krajem oktobra, početak novembra će biti radionica za odvikavanje od pušenja. Ako vi imate problem ili znate da neko ima, bit će zvanično objavljen datum, 10 ljudi je maksimum za početak i radit će se online. Ja sam ih do sad radila uživo, sada će biti online. Eto, šta još da kažem? Ništa, eto dođite. Ova tema danas, brakovi, ja sam odmah otišla na brak, sve sam živo preskočila. Neko je dao malu opasku da pričamo o svemu, ne pričamo o ljubavi. I onda sam ja odlučila malo negde, je bilo ženska energija, imate na kanalu, potražite, sve je jako lepo, hronološki i poređano. Ako odete na kanalu playlistu pod Live Florida, imate svaki mogući video ikad postavljen, a onda ako vas zanima nešto posebno, u istoj playlisti imate isceljenje, svesno življenje, karmu, astrologiju i tako dalje. Pa zašto nisam pričala o čuvenoj ljubavi, o čuvenim odnosima, malo dublje i malo, kako bi rekla, uopšte nisam htjela da načnem tu temu, zato što je to mnogo kompleksno, zato što smo to zakačili u arhetipu Adama i Eve, odnosno ove dve energije, muška i ženska, zato što to očigledno nama nije lako i ne ide nam baš najbolje od ruke, to je očigledno do danas. I više sam nekako stavila akcenat na to, rad na sebi i pomoć sebi i spoznaja sebe. I taj neko ko je dao tu opasku da bi trebalo malo da pričamo o međuljudskim odnosima na prvom mestu, a između ostalog onda i o ljubavi i o brakovima, pošto to sve različito, odmah da znate, je bio sasvim u pravu dok mi čekamo da usavršimo sebe i da totalno radimo na sebi, onda se taj ljubav očigledno nikad neće desiti jer to je uvek proces i tu nikada nema kraja. Ali zadovoljit ćemo se s jednim određenim procentom rada na sebi, da možemo da pređemo preko puta i da tu drugu osobu, odnosno našeg partnera, da krenemo prvo od partnera. Malo samo, kažem, ovo je jedna tema koju sam ja onako se odlagala, stavljala negde na back burner i na neku policu kao, ok, o tome ću kasnije, ne mogu sada. Gospodin jedan, on će se prepoznati na Facebook, je baš insistirao kao, ajde više reci bar nešto, mrvicu neku, i evo je mrvica, kreće. Pa jeste, upravo je tako, radili smo video o programima, radili smo video o nesvesnom, radili smo video o svesnom, znači kada kažemo svesno, to je svesno življenje, imate koncept svesnog življenja, onda imate koncept svesne ljubavi, partnerskog odnosa
I onda malo pre sam ja baš gledala, ima koncept svesnog umiranja, što je najveći mogući blessing koji može da se desi jednoj osobi, znači svesno umiranje, znači da vi svesno, znači to zamislite koliko ta svest mora da bude visoko da bi neko svesno rekao to je to, ja sad da umirem i da preda tu dušu nazad na njen izvor odakle je došla. Da se mi vratimo ipak na početak, što mi više i svesnije živimo, upoznajemo sebe iz dana u dan, iz godine u godinu, iz trenutka u trenutak, mi živimo jedan kvalitetniji život, mi živimo jedan protočniji život, jer samim tim osvešćivanjem mi se vraćamo na naš izvor, ono što mi zaista u suštini jesmo, a to smo divna svetlosna bića i došli smo ovde sa najvišom promisli, znači da prepoznamo i spoznamo ljubav, odnosno da budemo ljubav na prvom mestu. U ovom kontekstu kad kažem ljubav, mislim na agape, mislim na jednu visoku svest o ljubavi, pa onda naravno i na ovaj 3D verziju koju mi ovde svi živimo. A ljubavi, ako ćemo tako, da krenemo mali, kažem, opet bit će jako puno na tu temu jednog dana. Ljubavi ima, radili smo blizanačke plamenove u karmi, koga to zanima možete da pogledate video. I radili smo možda negde malo partnerstvo isto kroz karmu. Da bi radila neke stvari o karmi, morala sam da pomenem i to partnerstvo, kako dolazimo. Znači, ljubavi ima više vrsta, znači imate prvo ljubav prema Bogu, prema Kreatoru, prema svom tom izvoru od koga ste došli. Imate naravno ljubav prema sebi, jednu lepu, promišljenu ljubav, samo spoznaje o sebi, o vašem putu ovde na planeti Zemlji. I onda naravno ka svemu ostalom što je nekako izvan vas, to su drugi ljudi, životinje, onda to može podelo da ide da jednom ljubavlju volite domovinu, drugom ljubavlju volite vašeg bračnog partnera ili kakvog god partnera, određena ljubav je za familiju, znači te ljubavi ne mogu nikada da se pomešaju zato što su u osnovi drugačije, znači kao što, baš mi je neki primer, kao što je jabuka jabuka, jagoda je jagoda, tako i te ljubavi ne mogu nikda, mogu da egzistiraju zajedno jer idu od vas, vi podjednako volite vašu domovinu i vaše roditelje, zajedno sa vašom familijom recimo, ili posao koji volite isto, koji radite, njega volite, znači to je sve odano, znači mogu tako da se ujedine i sjedine, ali ne mogu nikako da se mešaju onako kako volite vaše dete, druga ljubav je kako volite vaše roditelje, mislim da ono sad ja ovde zamišljam neku toplu vodu, ali samo eto kažem opet da napomenem da je to druga vrsta ljubavi i da te ljubavi nikada ne trebate da mešate i te ljubavi nikada, što se vidi u jako puno slučajeva, ne trebaju da uzimaju prioritet i primat, zato što uzimaju vreme da se one dese i uzimaju određeno vreme, jedan period u vašem životu, kada se one dešavaju, dostižu kulminaciju i onda one logično da transformišu negde dalje, jer je nemoguće da vi u jednom trenutku svoju energiju posvetite na svim tim mestima, znači na sve te moguće ljubavi, zato što vi prvo nemate tu količinu energije. Znači, prirodno je i normalno, ako ćemo upotrebiti tu reč normalno, da dok ste mladi, dok ste u vašoj toj primarnoj, kako ja kažem, porodici, da volite svoje roditelje, da volite svog oca i svoju majku i onda naravno da vremenom razvijate tu ljubav, znači pričamo ovde o zdravom trenutnom konceptu ljubavi, da upored u tom trenutku volite, ne znam, i vaše komšije, ono, mislim, volite, poštujete kako god hoćete, i obrnuto, znači vaše prijatelje kroz život i onda sve ostalo, ne znam, ljubav prema poslu, znači to smo tako odvojili. E sada, kada je ova ljubav u pitanju, logično i normalno je splet okolnosti da vi u jednom trenutku, znači sa te vaše familije prve, primarne, u kojoj ste rođeni i odgajani, da kada upoznate vašeg bračnog partnera, odmah da se skočimo tamo, jednostavno da ta ljubav transformiše, znači sada više nije samo ova,
to ne može nikada se pomeša i mora da ima zdravu hijerarhiju. Znači, logično je da ćete u jednom trenutku na jedan određeni način, jer vi ste isto i dalje tu i vi kreirate sad jednu novu relaciju, kao jedna nova grana na drvetu. Otprilike tako može da se uporedi. Ova primarna ljubav prema roditeljima, znamo da je krucijalna za vaš razvoj, za ko vi jeste postali u ovom životu. Dosta ćemo pričati o tome i šta je ta porodica uradila za vas, plus minus između ostalog. I znači to je to neko stablo, znači vi ste tu u dnu i to je neki taj stub. Ali onda se ostalo grana, recimo, tako da kada dođe partner u vaš život, pričamo prave priče, jednostavno ta ljubav treba, znači, samo da bude jedna grana, znači isto vas, ali jedan, kako bi rekla, jedna odvojena zdrava grana, da bez problema možete da volite partnera, a da nemate nikakav osjećaj krivice u odnosu na roditelje i tako dalje, da se te veze ne mešaju, ali danas vidimo da se itekako nisu neke stvari možda postavili zdravo i onda je tu uvek problem ko će tu koga više da voli, ko će tu koga manje, ko treba koga tu više da voli, a vi ste jedni i onda ste vi stavljeni nekada, što vidim po klijentima, u situaciju da birate između ljubavi prema familiji i vašoj novoj porodici, odnosno vašem partneru s kim planirate da imate porodicu. Znači, to je abnormalno, odmah da kažem. To treba zdrav protok da bude, znači, ja mislim da čovek najduže drži svoje mladunče uz sebe, sve ostale životinje mnogo, mnogo ranije otpuštaju. Znači, to je normalan jedan tok da u jednom trenutku idete na tu stranu. Sada, ako smo rekli svestan život, koji je jako bitan, vi kada krenete da živite taj jedan svestan život, logično da ćete u jednom trenutku kada dođe do partnerstva, ako možete, kažem, to je idealni koncept, ući u svesno partnerstvo. Sad će neko da kaže, pa kako, ja sad treba da razmišljam svesno, da li će da mi se dopadne ova osoba ili će da mi se dopadne ova osoba. Nije tako analitično i nije tako crno na belo. Vi kada radite na sebi, rekli smo da ste vi u svakom trenutku jedna određena energija. Samim tim što ste ta određena energija, vi zračite i privlačite u vaš život tog partnera. Znači, se vratimo na partnerske odnose. Vi privlačite tog partnera. Taj partner dolazi u vaš život. I gde ste vi, na kojoj frekvenciji, pogotovo emotivno, takvog partnera dobijate. Tačka, tu nema dalje. To je znači apsolut, ne znam kako da vam objasnim apsolut. Ako vi, zašto je bitan, zašto nisam odmah otišla u partnerske odnose, više radim na sebi, na vama, znači da se fokusirate ovde unutar, jer ako vi niste odradili dovoljno neke svoje patološke obrazce, neke svoje senke, neke zaista probleme koje imate, vi ćete u tom trenutku automatski privući partnera koji će da vas radi za to. I onda ćete vidjeti, jedna veza ne radi, pa druga veza ne radi, pa treća, zato što vi niste na frekvenciji jedne iskrene i protočne ljubavi prema sebi. Kada jeste na toj frekvenciji, automatski u vaš život ulazi jednako neko ko će da vas voli onako kako vi volite sebe tog trenutka. Kada dođe baš do brakova, kažem, ovo je sad baš onako nabacano sa svih strana. Nabacam ovde, pa nabacam malo tamo, jer ne može, ogromno i obimno, ima dosta da se priča, ali eto da malo zađem i u te vode tamo preko puta partnerstvo. Kada uzmete odgovornost nad sobom, nad svojim mentalnim sklopom, nad svojim životom, nad svojom profesijom, na to ko ste vi, da izbegnete emotivnu zavisnost, što ljudi ni ne znaju u vezama, dosta ljudi živi emotivnu zavisnost, između ostalog u vezama, koriste to kao neku vrstu droge, ima tu jako puno, kažem, zaista ću se truditi da ne nabacam mnogo na ovu temu. Tako da ako vi niste rešili te neke stvari unutar sebe, automatski ćete privući. I onda posle kada ljubav ne radi, to vam je razlog zašto ne radi, zato što nije bila ljubav, nego ste privukli nekog ko će najvjerojatnije da vas radi na tu temu malo dublje i malo jače, dok vi ne stavite stop tome i dok ne radite na sebi da jednostavno kažete ne. Čak i ako kažete ne tom partneru u tom trenutku, ne znači da ste vi rešili bazu vašeg problema. Rekli ste ne toj osobi, ta osoba ima određeni energetski pečat, znači gledamo sad osobe kao prezentaciju određenog sklopa energije,
meni je najlakše da kažem energetski pečat. Znači, taj sklop, ta osoba preko puta je energetski pečat određene energije i vi ste tu osobu privukli na osnovu svog energetskog pečata i ono što, kako vi trenutno dokle ste stigli sa sobom i sa svojim razvojem. I onda ćete vidjeti tu jako puno tužnih priča, te je ostavio ženu dok je bila trudna, te samohrane majke, te muškarce koji su bili jako povređeni od žena, te otišla je sa najboljim drugom. Mislim, možete da ne zalazim u te teme, vidjet ćemo neke strašne scenarije. Zašto? Zato što je taj trenutak upoznavanja tog nekog partnera, znači da li partnerskog odnosa, osobe, partnera ili stvarno bračne veze, ovdje pričamo još uvijek o braku koji danas gubi nije više u modi, a onda ima i twin flames i tako dalje, blizanački plamenovi. Najbitnije je kako se vi u tom trenutku osjećate i dokle ste vi u tom trenutku u svom životu dospeli. Da li vi imate profesiju, da li imate karijeru, da li imate hobi, da li ste se ostvarili, da li još uvek pokušavate da idete u školu, da li se niste odvojili od roditelja. Znači, to je jako bitno. Znači, ako pričamo ovdje o jednom kvalitetnom i dobrom odnosu partnerskom, ako to hoćete, taj trenutak, znači evo ovaj trenutak kada kažete sebi ja bi želela partnera ili želela partnerku, prava priča, pričamo stvarno o odnosima, ne znam, o nekim kratkim relacijama. Najbitnije je da vi sednete literalno i da sebe zapitate pa zašto ja to želim. Znači zašto ja to želim i tu ćete odmah naći sve odgovore. Kad odgovorite na to jedno pitanje koje je krucijalno, vi ćete imati, uštedit ćete sebi godinu, 2, 3, 5, 10, 15 promašene veze. Zato što taj trenutak, kada vi želite tog partnera, bi trebali da ste ostvareni. Trebali bi da ste ispunjeni sobom i u tom trenutku bi trebali da ste zadovoljni svojim životom. Eto. Znači, ja sam ispunjena, zadovoljna sam svojim životom, šta god da radim, koji god hobi, kako god da vi živite vaš život. Tu nema suda i da ne znam šta radite ako vi to volite. I ako je to vaša promisao, onda se može reći da ste ispunili sebe time. I onda u tom trenutku vi sebe i sve to samo delite. Znači, zamislite da ja sad stojim na pijaci i da imam tamo, ne znam, 100 kila banana koje jednostavno delim. Delim sa ljudima ili vršim razmjenu. Ja nekom dam bananu, meni neko da jabuku, što god, da jabuku, krušku, otko znam. Tako da, ta osoba, ako ste vi popunili sebe, da imate svoj život, da imate svoje slobodno vreme, da imate vreme kad ste tužni, da imate vreme sa prijateljima, da imate, ne znam, ceo vaš život, posao, da ste se odvojili od roditelja u trenutku i tako dalje, onda vi imate šta da podelite. I onda u vaš život ulazi osoba slična vama, koja je sebe iskreirala na svim tim isto nivoima i onda se dešava jako lep jedan savršen partnerski odnos. Pa sad ne znam, onda možete da razmenjujete, ako on voli recimo da igra golf, a vi nikad niste igrali golf, onda on vas može da oplemeni za to, da vi to vidite, da to upoznate ili šta god, ili vi volite da putujete, ta osoba jednostavno nije zanimalo to, onda možete vi da upoznate tu osobu recimo sa putovanjima, da ona što god to zavoli ili ne. Znači tek onda mi možemo da učestvujemo u jednom zdravom partnerskom odnosu. Do tada, zašto se brakovi, ja sam napisala brakovi, možda ću da promenim temu partnerski odnosi i svest, ja sam stavila brakovi i svest, a krenula sam od partnerstva, kažem ima jako puno, ne želim da mešam, ne želim da nabacam, želim da idem po redu. Možda ću da stavim partnerski odnosi i svest. Ako vi niste mrvicu negde nešto kod sebe ostvarili, a uđete u brak, konkretno, ili partnerski odnos,
i nesvesno ili svesno ulazite zbog toga, taj trenutak kada vi to dobijete ili ostvarite ili završite, brak, veza se raspada. Mislim, to je tako nekako prosta formula. Znači, evo, najlakši mi je primjer da uzmem. Ako vi, recimo, nemate pare i želite da se oselite od svojih roditelja, primjera samo radi, hipotetički, i to vam je prioritet i nađete partnera koji će vam omogućiti finansijsku sigurnost. Znači, vi nešto nemate, to je minus, praznina, i nađete partnera koji će popuniti tu prazninu, vi onda odjednom to imate. I faktički vi postajete nezadovoljni tim partnerom. Vama taj partner više ne odgovara, jer njegov jedini, njen, šta god, zadatak je bio ta neka ili svesna ili nesvesna praznina. Tako da dosta, kažem, jako je bitan trenutak u kom upoznate svog partnera. Znači, kako se vi osjećate u tom trenutku. Dosta ljudi radi beg u partnerstvu, između ostalog. Dosta ljudi radi emotivnu zavisnost, dosta ljudi, ne znam, ima 1000 scenarija. Ali ovdje je akcent, znači ako vama nešto unutar fali, šta god da vam to fali, emocija možda, ne mora da znači, ja sam uzela, ovo mi je bilo najljepši primjer za novac. Ako vam fali određena emocija i vi krenete to da tražite tamo kod partnera, prvo u emotivnom slučaju to nikad nećete naći, jer niko ne može da vam nadomesti emociju koja je unutar vas i koja vam fali. Tu će uvek biti jedna praznina. Recimo, meni fali jedna određena emocija da budem voljena i to mi je. I onda ja tražim partnera koji će samo da me voli, primjera radi. I ja nađem takvog partnera. I taj partner stvarno krene da me voli. Šta će da se desi? Ja ću biti nezadovoljna, bit ću nesrećna i bit ću neispunjena. Zato što ljubav tog partnera nikad ne može da ispuni ovu prazninu koju ja osjećam. Jer to će biti partner koji će da voli mene. I to je okej, ali baza tu jeste da ja ne volim sebe. Znači, vi ako volite sebe i ako partner voli sebe, onda vi to razmenite. Ako vi, recimo, ne volite sebe, kako god, a tražite partnera koji će da vas voli, to se isto jako puno dešava, on će da vas voli, ali vi ćete biti nesrećni. Znači, on će da vas voli, zaista da vas voli, recimo, ali vi ste ti koji ćete biti neispunjeni i nesrećni. To je kao jedna rupa bez dna, zato što vi niste taj svoj emotivni sklop u tom trenutku popunili da vi na prvom mestu volite sebe, pa onda nađete partnera koji će isto da vas voli i onda je to super. Vi volite sebe, partner voli vas i naravno vi volite partnera nazad. I kućete lepše. U današnjem svijetu, ja koliko mogu da vidim, to je procenat, 0,001 šala. Ali šalu na stranu i nije šala. Mislim, vidim po jako puno stvari, jako puno rastoranih brakova. Bitno je zašto vi ulazite u brak. Šta će vama brak, pod broj 1? Danas sve vidimo da niko neće odgovornost. Jer brak je odgovornost, vi ste tu odgovorni. Znači, vi ulazite u brak i uzimate odgovornost nad trećim entitetom zvani brak. Isto tako i veze. Znači, ovdje pričamo o ljubavne veze, ali sve ostale prijatelji, poslovni partneri, šta god su isto treći entiteti. Znači, vi ste jedan, partner je drugi, a vaša veza je treći entitet. Znači, partnerski, ovdje pričamo muško-ženski odnosi, je treći entitet. I sada vi podjednako trebate da zalivate, da volite, da negujete, da pazite taj treći entitet. Partner treba isto taj treći entitet, znači vašu vezu, da isto neguje, da održava, naravno to je plus minus, menjanje tih uloga. Ako ne, veza propada, mislim, logično, jer ne može samo jedan, zato što je partnerstvo, ne može samo jedan non stop da daje, a ovaj drugi da prima, jednostavno ne radi kad tad pukne. Iako on izgleda nekada, da ne ulazim u patološke veze, da ne ulazim u veze povreda sebe i drugih osoba. Kada koristite drugu osobu, to je malo viši koncept, ko je prošao razumeće, kada koristite drugu osobu da povredite sebe. Pa u tom procesu povredite i sebe i tu drugu osobu. Znači, jako je bitno
tog trenutka, ako zaista hoćete tu ljubav, ako hoćete to jedno stabilno i lepo, protočno partnerstvo, da ćete vi zaista uživati u društvu te osobe i sa tom osobom, imati jednu kvalitetnu i zdravu, pričamo ovde, vezu i konekciju, jako je bitno taj trenutak prvo kada vi ulazite u tu vezu, i drugi trenutak jeste bitan šta vama treba u toj vezi. Zašto biste vi sada, znači da pitate literalno sebe, zašto ja sad imam potrebu, da li mi nešto fali na prvom mestu? Dobro, ako kažete ljubav, onda se zapitajte logično, onda se zapitajte da li vi tu ljubav već imate prema sebi. Pa ako odgovorite da, onda ćete naći isto partnera koji će da vas voli i to će doći do razmene i rekli smo vi njega. Znači, ovo što se brakovi većinski, kažem, rasturaju, prvo niko više neće obavezu, drugo vremena se menjaju, niko nikog neće, ego je toliko zavladao među ljudima, znači niko nikog neće da toleriše. Rekli smo da je došlo do disbalansa muško-ženske energije, da je žena nekako indirektno, pasivno uzela primat i prioritet i pasivno oduzima jačinu muškarcima, zato što ženi danas više nešto taj muškarac je nije krajnje neophodan. Ona može sebi da kupi danas i stan i da bude na dobroj poziciji da zarađuje pare. Žena danas vozi, znači ženi danas prestaje muškarac da bude kao nešto neophodno. Što i to nije toliko strašno, kažem, jer taj muškarac i dalje postoji, logično, i ako je žena svesna toga da ne uzima dominaciju, znači u redu, ona i dalje može da radi dobar posao i dalje može, kako bi rekla, da vozi, da bude na dobroj poziciji, da zarađuje čak i više para, ali ako ona ne ugrožava muškarca u toj vezi, onda je to opet zdravo partnerstvo. Problem je nastao što je žena uzela tu dominaciju, pasivnu, i onda je taj muškarac ugrožen, zato što njegova uloga se nekako tu više smanjuje. I niko nikog neće da trpi ovo, na osnovu čega što ja mogu da vidim danas, na osnovu nekih, kako bi rekla, na osnovu dosta stvari, niko neće odgovornost. Niko neće odgovornost i neće niko nikog da trpi, zato što prema sebi prvo imamo tu netrpeljivost i prvo sebe ne trpimo. Znači, ako vi niste u stanju, ne da trpite, nego da imate odnos sa drugom osobom, ovo sad više nije ni trpeti, tolerisati, ono, znamo da za vezu je potreban kompromis i tolerancija i razumevanje i saosećajnost i sve all of the above. Jednostavno niko nema više strpljenja ni za koga, ili ono, komu neću da te trpim, ono, kao, ko si ti da ja tebe trpim, to kad kažete nekom ko si ti da ja sa tebe trpim i uopšte te slušam, to je vaš odnos prema sebi. Znači, kakav odnos u tom trenutku imate prema sebi, takvog partnera privlačite, i to je manje više apsolut, dalje odatle nema. Tako da ako niste zadovoljni vašim partnerstvom, ipak će se ovo zvati partnerstvo, ne brakovi, onda jednostavno treba da pogledate unutar sebe i da tu korigujete. I kažem, jako je bitan taj trenutak zašto vi želite, ako želite da podelite sebe sa nekim i kvalitetno vreme ili što god da, ako želite da nadomestite nešto što vama fali, da li je to emocije, da li je to neki status, da li je to beg od nečega, onda je to pogrešna osnova i to jednostavno nema bazu na prvom mjestu za trajanje ili će trajati jako kratko. Čim ta druga osoba i uspe da nadomesti to što vama fali, vi ćete postati nesrećni. To vidite u dosta slučajeva gde ljudi imaju sve, ali su nesrećni. Jednostavno ne mogu da podnesu ni sebe, ni svoju okolinu, zato što u startu nisu bili ispunjeni sobom, pa onda naravno onaj koji je ispunjen sobom, naravno da će u svemu tome dalje nastaviti da uživa. A ovaj koji nije bio ispunjen sobom, njemu kada date to nešto što on traži, on to neće znati niti da vrednuje, niti da poštuje, niti to može jednostavno da ga ispuni, jer to ne radi tako, znači kreće od vas. To bi eto bilo neko svesno partnerstvo i najvjerojatnije će ovaj video da se zove partnerstvo crtica svesno. Samo malo za početak, i zato ja nisam ulazila u te partnerske odnose, zato što znam da je baza u vama i da je osnova u vama. Znači kako jeste sada ovog trenutka, tako ste između ostalog preko puta
commitment isto i vaša obaveza, znači da se predate i da to nekako traje sa neke druge strane u partnerstvu, jednostavno izgubilo. Zato što smo izgubili kvalitet odnosa sa sobom na prvom mestu i onda logično da vi ne možete da imate kvalitet odnosa sa drugim ljudima, između ostalog. Eto, o ovome stvarno može jako puno da se priča. Ja ovog puta neću o tome mnogo nešto pričati, samo sam malo, kažem, skrenuta mi je pažnja da ne pričamo o čuvenoj ljubavi. Eto, mogu da se nadovežem, neko će onda reći, jao, pa gde je tu strast onda, gde su leptirići, gde su one emocije kad vi jedva čekate da vidite tu osobu ili kako god. To ćemo raditi u nekom drugom videu, ne bi sada da mešam sa tim. Znači, bitno je jako, jer onda ste vi protočni, onda vi možete zaista da doživite lepotu tog odnosa. To ćemo pričati u nekom drugom nastavku. Puno pozdrava, stavite like ako vam se dopada i eto, malo smo zašli u partnerske